Pozdrav ljudi, moje ime je TheBigBoy iz Plezina. Nalazimo se trenutno ovde, znači trenutno u ovom delu. I kao što vidite, malo smo već počeli da oslobađamo teritoriju, ostalo je još tu malih sitnica šta ima da se radi. Sad ćemo malo da vidimo da ovde rušimo šta ima da se ruši. Jel ima baze neke? Amo u stvari ovi konvoj da uništimo. Da, znači taj konvoj ćemo sad uništimo. Zapravo čekaj da vidimo šta smo ovde... Da, nemamo dovoljno para za sve, ali nema veze. Znači, nabavit ćemo sad još. Znači, ono što smo odlučili da sad uradimo je da uzmemo da uništimo konvoj. I mislim da ćemo ga i naći čak. Mi možemo uspod dok mi idemo da uništavamo, tražimo konvoj. Možemo, na primjer, da uništimo i ove. I pošto mi sad treba svaki delić ovoga, morat ćemo ipak da... Da uzimamo, pa makar bilo još malo. Ne znam koji će Putin da dođu, to je problem. Da li idu ovuda? Ili idu u suprotnu pravcu? Ovo je onoga sniper tower. Idemo i to uništimo. I jedno ga vidim. E, ja sam ovdje sad ispod glup. Dolazi nam konvoj. Vidio sam sa ove strane tamo dim. Tako da nam dolaze i mi ćemo onda da uzmemo... Tako. Uništeno. E sad, konvoj sam vidio... se popnem još ovde gore. Samo da vidimo. Ajde, idemo do ovog strašila tu. Ups. Do tog strašila tu. Pa možda uništimo. Možda ih sretnemo zapravo. Da, eno ga, rute ide ovuda ovim putem kao što ja idem. Znači, ovako u krug ide. Evo ih. Zapravo nisu to oni. Ok, moja greška. Zapravo idu, ali stvarno i se ide tim putem. Da. Sad će ovo da onda. I treba bi da ih sretnem. Valjda. Vidite da neko diže prašina, evo kao što sam rekao. Protect not the grand also what sits on the hood.
Okej, dobro je. Sami padaju. To je zanimljivo. To mi se zapravo i sviđa. Kad sami uništavaju. Dođi ovamo sad. Ajde, gasi to brže, ajde, brže. Idemo. Ajde, tako, evo vidiš i ovi hoće požariš. Daj! Da, će ovi drugi da me pokosi. Ajde, ustaj brže. Au, Bože! Tako. Dobro. Jedan sređen. A ovaj drugi vidim da ne se zaglavio. Što je dobro, naravno. I nešto meni sad uteko konvoj. Jako sam teo da uništim ovaj konvoj, on meni uteko. Ali nema veze. Stići ćemo. Ne zvao se ja, Lazar. The Bigovac. Šalim se. Ma daj! Ovo realno. E, pa evo ga ovaj. Ha, evo ga nastavlja, onda mi juri. Okej. Tako. Našli smo, evo ih. Ma daj!
Uništavam ih sigurno. To znam. Točak. Vidi, ne mogu točak. Ne može. Okej, onda ćemo ovako. Okej, ajde popravljaj. Smo ispali glupi ponovo. Jaaa... Ne mogu da uđem u vozilo. Ajme, popravi barem 50% vozila. Sad može. Ali kad prolazim ovo, evo ga po treći put, valo, hoću da ga uništim, pa to ti je. Ovo strašilo ovdje. Uništimo mi i to. Pa čoveče, tri puta prolazim pored, mislim. Red bi bio i ovaj gore. A on je skroz gore. Oh shit. Odustanite od mene. Vidio, jedan neće da odustane. Sram ga bilo. Nešto sam uradio, ne znam šta. Ne, mora se odaljim od njega. On nema šansi. Ajde, šta sad hoćete? Izlazite, ajde, izlazite ako smete. Tako sam i mislio, ne smete. Oh shit. Get him running. She's ready to go. Daj, brat! Mene samo zanima kako on mene stiže stalno. Sada te vidim, da me juriš. Beži mi konvoj, ovdje ne mogu ništa da uradim s njim. Ali opet ga stižem tamo.
Ali mene opet ovde ovo stiže. Vidio. Ovo moguće. Dođi ti sad ovo. Ajde, dođi. Dođi se bio, dođi. Ajde. I da Mad Max živi u Rusiji, brate, znaš kako bi to bila tuča? Strašna! Strašna! Zamislite Mad Max u Rusiji. Nekomu samo grebe auto. Tih. Bio bi mrtav odmah. Kakav crni Chuck Norris, brate, Mad Max je, brate, ovdje zakon. Na ulici. Mislim da ta faktička ovo nije ulica, ali ajde. Ko da jeste. Vidite kakve muke nama zadaju ovi konvoji. To što oni ble... Vidite gdje su oni. Promenili rutu. Znači, ide, ovuda idu. Nema ko druga. Vidiš što sad idu u suprotnom smeru? Ovo je već malo čudno. Da, zato što su sad restartovali vozila, znači je ovo opet imao puno vozila. Ja, what the fuck, vidi šta sam ja uradio. O boži, šta sam ja uradio, ja sam izašao iz vozila ladnjaka. Dobro, skinuli smo im, barem ovo sad možemo da ih pucamo u gume. Okej, okay, ovi su mi doneli malu prednost, a to je da su oštetili ovo vozilo jednom. I to su ga baš oštetili. Okej, okay, ovo sam malo vozilo uništio. Ajde, popravi mi vozilo, sam da im da li je ovi živ. Jeste. Thank you.
Dovoljno, bilo mi bitno samo da mi ugasiš vatru, to mi je bilo bitno. Ostalo ću ja. Mislim, u smislu ostalo ću se ja pobrinuti za ove. Hihi. Ma daj! Podigao mi auto, lanjak. Čekaj da vidim, ja sam ja to pronašao neki drugi... A nije, da, to je samo prečica. Hihi. O da. Dobre. Sad je ostalo obično vozilo koje se razbesnelo sada i koja će da me ubije. Ali to mu nešto ne ide za rukom. Ja vidi baby face. Ima glavica na njoj. Ajde, tako. To ja se čeka. Ja mislim da ovo vozilo nema. Mislim da nema ovo vozilo. Ovako nabuđeno. Mislim da nemam. Konvoj... Nema, ovdje je samo ovaj konvoj. Okej. Ajmo na brzinu da vidimo da srušimo i ova strašila. Srušimo ova strašila samo i to bi bilo to. Mislim i da završim epizodu, mislim da bi mogli za 10 minuta otprilike da srušimo sve ovo, jer, mislim, šta reći. Evo sad ovdje treba gore da se popnemo, ovako će mi to. Je, čekaj. Ali što sad ne možemo? Jeste sam dobio achievement. I što sam pucao sa tim koji djavo? Vidim. Tako sam i mislio, ne možeš.
Sad ću ja da uđem u vozilo. Ajde, brž dole. Brž dole. Beži dole. Samo ću te pipnem. Ajde, polako. Beži. Ne! Dobre. Mi smo barem preživjeli. Za njega ne znam. E tako, ali opet to nije to, mora se popnemo gore. I da srušimo. Aha! Mogli smo tako da je srušimo. Ok, sljedeća, evo je ovdje. E, vidi ovo, vrti, kod ima neka ruta ovdje dole. O ne, bolje da se ne silazi dole. Bolje ne silazi Bigić dole. Inače ćeš da pogineš. Bože, šta sam ja uradio. Ja što bi, bože, što bi na haubu skočio? Ste vidjeli ovo bezobrazno, koliko mi na haubu skočio? Na moju haubu. Ajde, to izlaziš iz vozila, idemo. Epa, better tools i nemam baš better tools, ali nema veze. Dobre, malo se fokus zeznuo na kameri. Kad sam se sad približio malo kameri. Zanima me što ne mogu, na primjer, da se zaletim i da razbijemo. Aaaa, vidiš, mogu. Mislim da će proći oluja. To jest, da će doći oluja. Tako da... ćemo da vidimo, sad iskoristimo sve što možemo da pokupimo. I ujedno da završimo epizodu, jer možda u sljedećoj epizodi će biti, eto, skupljanje luta iz te oluje, ako stvarno dolazi oluja. Nadam se da dolazi. Da, mislim da će doći stvarno oluja, tako da... da sakupimo ovaj, to jest da uništimo još jedno strašilo koje imamo i... onda počinje skupljanje resursa ako počne oluja. Ali dalje stojim iza toga, mislim da će početi.
I tako, evo ga, new upgrade unlocked in garage. Tako da idemo do garaže, čisto vidimo šta je to što smo otključali. I... To bi bilo to, mislim. Tako da, ajmo. Novi armor, super. To jest nije armor, ovo je više za napad. Novi motor V8-ica, dobili smo, nije V8-ica još. Fuck, nije V8-ica. Nije fair, gume. Mislim da ću kupim bolje gume. Jer mi treba za po snijegu ovo da nosim. Da. Eto, kupili smo nove gume. To je super. Eto ljudi, to je bilo to od mene, hvala što ste gledali. Znači, čekajte samo, hteo sam mapu da uđem. Znači, dobro, oslobodili smo i mi ovdje dosta stvari. Mislim ove dve. Ovdje mi je ostalo još samo jedno strašilo, to je ovo ovdje i onda pronalazim, trebam da pronalazim mine. I rekao sam da ću još jednu teritoriju, to će vjerojatno biti ova gore, pošto sam nju već započeo. U stvari ovu sam započeo, imam dve ovdje, ovdje imam jednu. Ko zna, možda i ovu uradim. Ovo, pošto je veća. Ko zna. Sazim to u sljedeći epizodi, da, ima jedan konvoj, ovdje nemam konvoj ni jedan. Da, ovdje nemam ni konvoj ni jedan kamp. Ali ima zato 4 kampa na ovoj teritoriji. Tako da ću ja ipak ovu teritoriju da uzem sljedeću da radim. I da, to bi bilo to, ja vas pozdravljam i vidimo se u narednoj epizodi. Ćao!